nisam zaboravio ovu analogiju s Crnom Gorom, koja deluje depresivno kad ste ovako i nabacili. I ja sam nekada povremeno znao to da navodim te razlike, kad, jer je vreme bilo jako popularno, ej, kako u Crnoj Gori, a vidi ova naša... Zaboravio sam medijsku scenu, što jeste, je jako bitno. Jeste, kažete i medijska scena, gde su dva najtiražnija dnevnika, novine dnevne, i najtiražnija televizija bili protiv Mila Đukanovića. Da možete zamislite, najgledanija televizija, najčitanije novine, čak dve, su bile protiv režima. Iz različitih razloga, ali svejedno. I Nevladin sektor bio protiv režima. I zaboravili ste od najvažnijeg, a to je da ste imali spoljni faktor, kojim u Crnoj Gori, koji je u velikoj meri digao ruke od Đukanovića. Smatrali su da je odradio svoje, da je postao prepreka i pretnje i problem. Dakle, sve što ste vi nabrali, plus ovo sad, što ste zavljali, medijska scena, plus ovaj spoljni faktor. Sve su razlike i sve su u korist bile njihove, a na štetu Srbije, po pitanju šansi za promjenu. Pa se onda postavlja pitanje, čekaj, pa onda da li je ovo malo optimizma koje imamo i koje ipak ovde ja sada ovde emitujem i pasiram, da li to malo optimizma ima smisla kad pogledate tu paralelu? I moj odgovor je da ima. Ja mislim da ima. Jer, ajde, sad spodna podrška jeste takva, i ona je možda jako važan faktor, bila i za Đukanovića poraz, a i za to što se Vučić još drži u sedlu, zato što Đukanović im je sve dao, na kraju krajeva, sa nezavisnošću Crne Gore. I naravno se uvođenjem Crne Gore u NATO. On više nije imao šta da ponudi tim spoljnim faktorima i sve više je postao, kako se to kaže eufemistički, postao deo problema, ne deo rešenja. I oni su već videli, plus ta korupcija, očine veze sa mafijom, i to direktne, posredne i svakakve, i maltene vlast je delovala, to se vidi iz ovih prepiski, Sky aplikacija i tako dalje, pričamo o Crnoj Gori, ko zna šta će biti kada se pojavaju neke srpske Sky-evi, ali za sada se prosto vidi da je ta vlast delovala kao jedno političko krilo jednog kriminalnog mafijaškog klana, to kažemo najotvorenije govorim. I to je bilo, i to su znali i ovi iz polja, i kažem, gledali su ga pušteni iz vodu. Ali, kad kažem, znači, to su sve razlike koje su negativno, odnosno, kad napravite paralelu, negativno deluje po Srbiju i naš slučaj. I povodno po Vučića, to da kažem. Međutim, kao što znamo, spoljna podrška je nešto što je dosta relativno i nešto što traje, dok oni vide interes u tome. Kao što ću nekom trenutku reći da pusti Đukanovića, znači u nekom trenutku neće pustiti Vučića niz vodu. Duše to Vučić zna, zato im daje stalno na parče, stalno im daje na kašičicu. Mada sad kad saberete, to više te kašičice su jako puno toga, pogotovo po pitanju Kosova i nekih drugih stvari, jako puno donele, odnosno napunilo se to kofa čitava od tih kašičica predaje. To pitanje je da li je njegov magacin iz koga isporučuje strancima. Ima neke srebrnine ili je sve prazniji i prazniji? On je sve prazniji, ali uvek on nađe još po nešto. Evo, odmah da vam kažem šta sad ovako iz prve ruke, šta od krupnijih stvari tu još ima što bi mogao da im da. Kajem on to vešta radi. On odlaže, znači on im ispunjava zahteve, ali sa odlaganjem. Nekad kaže ne mogu zbog izbora, nekad kaže ne mogu zbog ovih protesti, opozicija, šta mi radi. Nekada kaže, ne mogu zbog javnog mnjenja, pogledaj, sam sekund, ove sankcije Rusije, vidite ovi šta objavljaju ovaj Budinović, ja sam tu isto našao, on, to je, kaže, 80% protiv sankcija i više, ne mogu to za Kosovo, protiv nezavisnosti Kosova, dajte mi malo vremena, dajte mi priliku da, evo, ko Rio Tinta, dajte mi da prepariram javno mnjenje. Dakle, on isporučuje, ali odlaže i prolongira, time prolongira i svoje trajanje. E sad, ali to tako dozira? Ali ako su te stvari na polici koju ne može da dohvati, je li mu pri ruci EPS, Republika Srpska, Sever Kosova? Jeste. Pa ne, Sever Kosova upravo je izručio. Ali konačno, mislim. Pa konačno je izručio. Škola i bolnice. Pa dobro, to je sad samo formalizacija, to zavisi od milosti. Humanom preseljenju. To zavisi sada od procene spoljnih faktora i Kurtija, da li će mu nešto dati neki smokvin list ili mu neće dati smokvin list. On na te događaje procese nema više nikakvog uticaja. To je ono što je pokazalo i posle Banjski i posle svega ovo što je došlo posle Banjski. Znači, a nije bilo tako. Ja nemam ni razloga, niti me boli uvo, što bi se reklo da se sad predstavljam kao
da mu budem veći katolik od pape ili veći branitelj, ne znam, Borisa Tadića, koja nisam i kritikovao sam kad je bio na vlasti, a sad ga ovdje u ovim emisijama često pominjem u pozitivnom svetlu, ili, ne znam, Vojislava Koštunice, kojeg sam podržavao toliko Kosova, ali kritikovao, recimo, oko Crne Gore, itd. Ali ja vam kažem, niko od srpskih vladara, ovih koje smo zapamtili, od Slobe Miloševića, koji grešio u velikoj meri, i što imao jako teške okolnosti. Milošić Vučić samo kuka na okolnosti, a stvarno najteže okolnosti geopolitičke i spoljnopolitičke imao Vučić, ovaj, imao Milošević. I imao Srbija 90. godina. Neuporedivo gore nego sada. Sada Vučić može, ako bi hteo ili smeo, može i da manevriše malo i tako dalje. Sloba to nije mogao, Milošević to nije mogao. Dakle, i od Miloševića... Da propustio šansu u Daytonu, ovaj, dobro, da ne detaljišemo. Da, to je posebna priča, ali generalno je bila apsolutno, imali se dominaciju jedne sile, jedne strane sveta, nije bilo, Rusija je bila bukvalno na kolenima, a Kina, tek niko nije znao, tek je pokušala se uspraviti. Kako god. A i treći svet, ovaj, Afrika, Južna Amerika, koji sad postaju su važniji faktor, tad nisu bili na horizontu. S druge strane, dakle, Milošević, Đinđić, Koštunica, Tadić. Niko od njih nije po pitanju Kosova u različitim okolnostima, s različitim strategijama, taktikama, niko nije dao ono što je Vučić dao. Hajde, pogledajte, posebno ako neki zavuteli pristalica, ali ja znam da oni gledaju to, makar po zadatku i ove emisije i moje gostovanja, hajde neki sam sebe zapita. Dakle, taj neki aktivista, fan Vučića i režima, neka sam sebi odgovori na pitanje kako je moguće da evo tako različiti ljudi, problematični, više ili manje, lideri kao što su Milošević, Đinđić, Koštunica i Tadić. Niko njih nije dao preko Ibra. Držali su to što imamo. Držali su nešto što su mogli i niže, ali ovo gore je funkcionisati, ljudi neće da shvate, mnogi ne znaju, a mnogi se prave da ne znaju, uključujući moje sagovornike. Gledalac ne mora da zna kako je izgledalo na severu Kosova pre 10, pre 15 godina, koliko je to funkcionisalo kao deo države Srbije. Realno funkcionisalo. Ne samo po zastavama koje su vidim sada se već ofucale, ako ih još Kurti nije iskinuo, sad su se iscepale već i ofucnule. Dakle, to je i po zastavama, po platnom prometu, po institucijama, po policiji, to je delovalo po bezbednosti, bilo funkcionisalo kao deo Republike Srbije. De facto. De jure je to bio kao neko sa protektorata ili tako međunarodne zajednice, ali ono što je činjenica, specijalci, Bilči, Haradinajevi, Tačijevi, Kurtijevi, tu nisu mogli da privire. Dakle, to je činjenica, to ne znam da li voliš Đorđa, Aleksandra, Peru, Miku i tako dalje, i šta misliš o njima. To je fakat, goli fakat, nisu mogli da nos pomole preko Ibra, na sever. Kad su pokušali, izvršili su kako su završili, isprašavali su ih, navrat na nos su isprašavali. I specijalce Kurtijeve, a i ove koji su ih podržavali, pokušali zauzmu Brnjak i Jarinje. Dakle, čekajte, to je realnost. Ta se realnost promenila za ovih 10-12 godina. To je krupna stvar. To je ono što je Angela Merkel tražila od Borisa Tadića, to je ono što je Boris Tadić nije dao. Nije hteo ni smeo.